povodom velikog uspeha naših košarkaša u Manili, ali i naših sportista širom sveta u raznim sportovima, gost Anjuk televizije, državni sekretar za sport u Vladi Republike Srbije, gospodin Marko Kešelj, inače i sam proslavljeni košarkaški reprezentativac. Marko, dobar dan i pre svega, lepo je vidjeti osmeh na vašem licu i hvala na izdvojenom vremenu i razgovoru za televiziju Tanjuk. Dobar dan vama i vašim gledalcima i kao što ste rekli, evo danas, ceo dan, ja kao i svi ljudi koji su pratili sport imaju izuzetno puno razloga za osmeh, tako da nadam se da ćemo više razloga imati u nedelju. Pa i u ponedeljak, s obzirom da finale US Opena pada nedelju na ponedeljak. Tako je, da. Naši sportisti stvarno beleže fantastične rezultate i ja im i ovom prilikom iz sveg srca čestitam. Marko, kao bivši košarkaš, kako si video ovo što se jutros događalo u Manili i evo sada ovu pobedu Nemačke? Svi smo verovali da ćemo ući u to finale i da ćemo igrati za zlato, ali smo se nekako pomirili da će to biti Amerikanci, ali ipak su Nemci imali drugačiji plan. Pa evo, kao što ste čuli izjavu, kao što smo svi čuli izjavu malo prije Alekseja Avramovića, da jedini taj, da kažem, neki pad i loši rezultat smo imali protiv Italijana, ali to je faktički bilo samo drugo poluvreme, jer smo mi celu tu utakmicu vodili 16 razlike i zbog tog, da kažem, pada u igri u toku drugog poluvremena smo izgubili u toj utakmici, ali momci stvarno od prvog minuta do ovog, evo, kraja polufinala su odigrali jedan perfektan turnir, odigrali su onako kako bi svi mi voleli da oni igraju, ponosni smo na njih zbog tog njihovog zajedništva i svega toga što su oni zajedno i emotivno prošli zbog svega što se desilo u njihovom saigraču, tako da stvarno sa velikim zadovoljstvom i velikom radošću svi pratimo ove njihove rezultate i utakmice i nadamo se da će to protiv Nemačke u finalu i krunisati na kraju. Definitivno je da je Bogdan Bogdanović kapiten i lider ove reprezentacije, mogu slobodno da kažem i cele ove generacije, ali ono što je fascinantno jeste zapravo to zajedništvo i ta timska igra. Ti si nekako više u materiji, bio si na licu mesta. Da li pamtiš da je neka naša ekipa igrala ovakvu odbranu ili je možda koja je poslednja ekipa naša reprezentacija koja je igrala odbranu na ovaj način kao što to čine ovi momci? Protiv Litvanije i protiv Kanade odigrali su perfektnu odbranu. Kada vidite to preuzimanje i onu ukradenu loptu Bogdanovu u četvrtfinalu protiv Litvanije, gde već vodite velikom razlikom i gde je maltene odlučen pobjednik, da vi 40 minuta tako žargonski rečeno grizete i da se borite za svaki poen, onda vam stvarno to govori o hemiji koja vlada u ekipi. A i ove izjave koje smo danas videli posle velike pobjede u polufinalu, da oni priželjkuju Amerikance, da ih imaju za protivnike u finalu, to vam govori o samopouzdanju ekipe i o tome da oni žele da se sa faktički najboljim bore za zlatnu medalju. Eto, Amerikanci po meni, nažalost, nisu prošli u finale, jer mislim da bi to bio jedan spektakl i da bi momci mogli da krunišu stvarno ovaj sjajan turnir i ovo sjajno svetsko prvenstvo pobedom nad Amerikom, ali eto, ja im želim svu sreću u finalu, bit će teško protiv Nemaca, ali ja sam nekako pun nekih pozitivnih utisaka i pun nekih pozitivnih emocija posle ove dve ovako fantastično odigrane utakmice i verujem da oni mogu do zlatne medalje. Marko, 8. septembar kao takav sve više i više počinje da zauzima posebno mesto u istoriji srpskog sporta. Na današnji dan, pre 21 godinu, smo peti i poslednji put postali prvaci sveta u Indianopolisu, kada je Svetislav Pešić sedeo takođe na klupi naših tima. Onda je 2012. Miloš Teodosić pogodio onu trojku preko Garbahosa u osmini finala svetskog prvenstva i evo danas, 8. septembar, Srbija u još jednom finalu svetskog prvenstva. Imamo priliku, ono što je zanimljivo, i ovim ispadanjem Amerike, to neće biti direkt duel. Imamo priliku da postanemo apsolutni rekorderi jer bismo trijumfom u nedelju osvojili 600 svetsko zlato. Pa eto, hvala vam na tom divnom podsjećanju i tu Miloševu trojku sam gledao iz prvog reda, što se kaže, iz ćoška, iz kornera, tako da jako se dobro sjećam i tog datuma i te trojke. Ali ima dosta simbolike na celom ovom turniru i Manila i 100 godina košarke u Srbiji koje se proslavljaju ove godine, tako da ja se iskreno nadam da ta igra brojeva i te neke sudbine može da bude
na našoj strani da se vratimo u Srbiju sa zlatnom medaljom, ali verujte mi da ni jedan sportista ne veruje toliko u tu sudbinu i u te igre brojeva, veruje u svoju spremu, u svoje saigrače, u ono što mu trener nacrta pred početak utakmice. Ja sam ubeđen da su naši momci već dovoljno iskusni i prekaljeni igrači koji su igrali tolika finala i Evrolige i domaćih šampionata i NBA-a, tako da verujem da će se oni dobro pripremiti za to finale i da će na parketu kada budu istrčali prikazati ovu igru koju su pokazali u četvrtfinalu i polufinalu. Marko, za kraj rečima Aleksa Avramovića, da se nadovežem na ovu tvoju konstataciju, samo bacite loptu, a mi ćemo da grizemo. Njihove izjave posle polufinala su me stvarno oduševile i toliko su mi nekako unele tu pozitivnu energiju da baš sa nestrpljenjem očekujem da sudija podbaci loptu i sa nestrpljenjem očekujem finalnu utakmicu protiv Nemaca. Siguran sam da će oni dati sve od sebe i siguran sam da će pokazati zašto je Srbija zemlja košarke. Ništa, Marko, neka bude tako kao što ti i svi mi želimo. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Ja se nadam da se čujemo vrlo uskoro posle nekog novog velikog uspeha srpskog sporta. Hvala vama, prijatno vam i vašim gledaocima. Doviđenja.